Pozdrav ljudi, evo danas sam srela jednoga kolegu koji je postao sada u jednoj teretani šef i sretnem ga i pitam ga kako je i on meni kaže katastrofa. Kaže ljudi tračaju, ljudi ne vole ga, pričaju o njemu loše stvari, znači on je tamo može do 2 mjeseca. I ja njemu velim, rekao, kako se ti osjećaš, rekao, u toj cijeloj situaciji, kaže on, užas. Kaže, jednostavno osjećam se kao da sam pogriješio, nisam trebao. Ja njemu velim, rekao, prijatelju moj, rekao, znaš šta ću ti, evo ja ću reći jednu pametnu stvar. Jel ti vidiš, rekao, na šta se ti fokusiraš? Ti se fokusiraš na ove tračibabe što pričaju o tebi, rekao, loše. Kao prvo. Kao drugo, rekao, to više govori o njima nego o tebi. I rekla sam mu, rekao, jednu stvar, rekao, znaš šta, koncentriraj se na sebi. Rekao, šta želiš ti? Zašto si, rekao, počeo ovaj posao? Rekao, počeo si jer si htio probati nešto novo. Počeo si ga raditi da bi bio coach za druge ljude, da bi mogao, ne znam, ono što ti voliš prebaciti na njih. Rekao, prestani se fokusirati na te tračbabe i fokusiraj se na sebe i na svoj život. Zašto si to napravio? Zašto želiš ići dalje? Zašto? I kad sam mu to bila rekla, on je onako stao, kaže, u pravu si, ja se stvarno, kaže, fokusiram samo na njih i to je ono, to što znači zakon privlačnosti. Ako se fokusiraš na neke babe, šta ćeš dobiti? Dobit ćeš još više baba. Fokusiraš se na sebe i na svoje pozitivne aspekte u životu, na pozitivne stvari, što tebe čini tim što si danas, onda ćeš privlačiti takve stvari. Ljudi, uživajte mi i budite mi dobri. Ćao!